Te se pomirali? Nismo. Ne? Pa, nećete preći. Priča plače, kao, htio sam da te verim prvog 11. Znaš, kao, ovaj, pa ti mi ovako uradiš. Mislim, ne znam šta sam uradila, iskreno. Što si flertovala, ništa strašno. Pa ne, brate, nisam ni flertovala nešto. Znaš, šta je flertovala? Ja nisam flertovala, kaže prije ono što je bilo za Instagram. Ma ne, on je odgovara... On je odgovara na story, ali ja nisam... To je Terza, Terza priča za karantin. Ne, ali bilo je u karantin, ono je osmjesto. Terza je rekao, Terza je rekao. Šta ne budeš iskreno prema čovjeku? Šta treba kaži? Pa jednostavno, prošlo me je to, nije više to, to. Meni je jutros bilo žal, ja sam jutros sve plakala. Bilo mi je krivo. To je još gore. Bilo mi je krivo. I jutros kad sam ustala, brate, on mi priča to, plače sad, brate, znaš koliko se hladno osjećam. Znaš koliko mi čudno što se osjećam hladno. Pa nemaš što svi da ti se momak. Jednostavno te džacnuo onda preko storija Uroševog, prijelo ti je... Videla si ga sa ne verujem, brate, da je to, brate. Pa kažeš iskreno. Ne, nje, ona njega, ti si njega osobu zavoljala i sad ti je neprijatno zato što vidiš da je mu je loše. Ali bolje da bude sad loše i da to završite, pa će mu biti dobro za mjesec dana. Da. Jer ovako... Nekako se vucarate, a ne osjećaš ništa, njemu daješ lažnu nadu, povređuješ ga. Tako je. Ne biti džukeo. Što ti pričaš kao mene posao? Što ti rekao ja mu? Ne tebi pisao, budalo, meni pisao. Meni. Ti si mu ti rekao da bi niko nije pisao, da ja znam. Meni je odgovarao na story. Da, pa to si ti rekao. Za karantin, za neki smijeh. To je Terza rekao i to je on proširio po cijeloj kući da ste ti i on se smijeli nešto. Gde? Cijeloj kući, u karantinu, Terza je to rekao. Ono, pred ulazi. Ja sam neko Terza, ja iskreno nisam obratio pažnju. Mene je zec bacio na pod i od te hazbije bacio me na pod polivo. Sada ja, mislim, ja mi s tom ni bila, bio sam.